Dobar dan, poštovani gledalci. Počinje Hronika Pirotskog okruga na dlanu za sredu 8. avgust. Leto je vreme kada se održavaju brojne manifestacije i o nekima od ovih manifestacija govorit ćemo i u današnjoj emisiji. Pirot je od sinoć i sve do 10. avgusta prestonica folklora. Pet ansambala učestvuje i na ovogodišnjem 14. po redu Međunarodnom folklornom festivalu koji je svečano otvoren sinoć. Defile ulicama grada je svake večeri od 19 sati. Između ostalog, govorimo i o obeležavanju signalizacije, saobraćajno-turističke signalizacije na području Parka prirode Stara planina. Također, najavljujemo predstojeću manifestaciju Dani Banice koja će biti održana u Beloj Palanci 13. put za redom. Gosti Hronike su članovi folklornog ansambla iz Rusije koji učestvuju na ovogodišnjem festivalu. O svemu tome govorimo do 19 sati. Ovo su vesti dana. Počeo 14. Međunarodni folklorni festival. Učestvuju ansambli iz Rusije, Kostarike, Kolumbije i Makedonije i ansambl Doma kulture. Obeležavanje saobraćajno-turističke signalizacije u Parku prirode Stara planina. Kukuruz još uvek nije zreo za silažu. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života, jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Ovogodišnji Međunarodni folklorni festival u Pirotu svečano je otvoren sinoć. Festival organizuje Dom kulture u okviru Pirotskog kulturnog leta, a manifestacija traje do 10. avgusta. Folklorni ansambli iz Kolumbije, Rusije, Kostarike i Makedonije gosti su Pirota. Njihovu kulturu i tradiciju upoznajemo kroz igre i narodne nošnje. Pre svečanog otvaranja folklornog festivala članovi gostujućih ansambala, predvođeni domaćinima, članovima folklornog ansambla Doma kulture Pirot, defilovali su sinoć gradom. Prvi put smo u Srbiji. Zemlja je jako lepa, priroda je predivna i mogu reći da su ljudi veoma dobri. Drago nam je da smo ovde i nadam se da ćemo se lepo predstaviti. Mi se radujemo i zabavljamo dok igramo. Nosimo nošnje tipične za karipsku i pacifičku obalu zemlje. Ovde nam je veoma prijatno. Srbija je lepa zemlja. Nismo do sada bili u Srbiji. Veoma smo uzbuđeni. Ljudi su veoma gostoljubivi. Srećni smo što učestvujemo na ovom festivalu. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić danas je priredio prijem za učesnike 14. Međunarodnog folklornog festivala. Za ovih 13 prethodnih festivala negde 50 i više zemalja iz čitavog sveta, iz Azije, iz skoro svih kontinenta, ne znam da li su bili iz Australije, ali i sa ostalih kontinenta su bili, su prodefilovali Pirotom i to je lepa prilika da Pirotčanci vide druge običaje, druge kulture, da se u toku boravka ovih ansambala malo i druže, steknu prijatelje, ali svakako je to dobra prilika i da predstavnici tih zemalja budu u Srbiji, vide naše kulture i običaje. Nisu izostali ni uzajamni pokloni. U poklonima koje je predstavnicima gostujućih ansambala uručio Vasić bio je i pirotski ćilim. Direktor Doma kulture Miško Ćirić zahvalio je učesnicima festivala na dolasku i rekao da se nada da će i u narednim godinama imati podršku kao i do sada za organizaciju festivala. Folklorci nastupaju svake večeri na Omladinskom stadionu od 20 sati. Dakle, svake večeri koncerti na Omladinskom stadionu. Cena ulaznice je 50 dinara za ove koncerte, a koncerte možete pratiti, snimak koncerta možete pratiti i na našem programu svakog dana od 13 sati i u repriznom terminu od 22 sata. Gosti naše televizije danas su bili članovi folklornog ansambla iz Rusije, da kažem samo i da se ove godine prvi put pirotskoj publici predstavljaju ansambli iz Rusije i Kolumbije. Sa članovima ruskog folklornog ansambla razgovarala je koleginica Marija Savić. Kroz
igre i nošnje imamo priliku da upoznajemo različite kulture na Međunarodnom folklornom festivalu. Prvi put u Pirotu su članovi folklornog ansambla iz Rusije i oni su moji gosti ovoga jutra. Sa mnom u studiju su Olga Havahova, Galina Zakarijovska, ako sam dobro izgovorila. Oko prevoda pomoći će nam Bojana Stamenović iz Doma kulture Pirot. Sa nama su i članovi folklornog ansambla. Najpre ću zamoliti njih da nam se predstave i da nam kažu koliko dugo igraju. Как вас зовут и сколько танцеваете? Меня зовут Иван, и я занимаюсь танцами уже 10 лет. Меня зовут Дарья, я занимаюсь танцами уже на протяжении 12 лет. То за Иван и Дарья. Иван игра 10 година, а Дарья 12 година. Jesi izvinjamo ako sam pogrešila oko imena. Eto, imali smo priliku sinoć prvi put da vidimo i vaše igre, vidimo i nošnje. Recite da na početku da kažemo nešto o tim tradicionalnim igrama. Da, včera mi prvi raz vas uvidjeli i možete li vi nam što da skazati o koreografiji? Naša koreografija osnovana na folklore Brjanske oblasti i srednje polase Rosije. Njihove igre zasnivaju se na toj Brjanskoj oblasti, dakle dolaze, i opisuju njihov život i tu, dakle, taj srednji deo Rusije. Это танцы, игры, забавы, хороводы. То су njihove игре, којима се описује njihov svakidašnji život, njihovo zaljubljivanje, njihovi praznici. В каждом танце показывают, как ребята и девушки между собой взаимоотношения. У svakoj игре показује се игра, љубовна игра момка и девојке. Вот, и каждый готов показать то, что он умеет делать. И как бы это все показывало на правильный начин, та русская душа и традиции. Pa, rekao ste ruska duša, naši narodi su bliski, pa da li možemo da kažemo da upravo i kroz nošnje igre možemo da vidimo i tu vezu? Što bi сказали, если мы похожи с Сербией на Руси? Да, да, да. Очень похожи православные народы, и у нас есть, мы между собой похожи. Da, veoma ličimo. Da kažemo nešto i o nošnji. Šta čini vašu tradicionalnu nošnju? Što bi skazali, a kostjumi? Это праздничный костюм. То есть он состоит из головного убора, который называется кокошник, в виде полукруга, то есть это солнце. Затем идет блуза праздничная. Красивый жилет вышит, обязательно ручная вышивка. Удлиненная юбка. Обязательно ниже колена. И на ногах ушки. У девушек ушки, у мужчин сапоги. Ujana. Pa ovo je njihova praznična nošnja. Ono što je karakteristično za žensku nošnju jeste ovo što nose na glavi i to je simbol sunca. Također nose bluzu, dakle dugačku haljinu. Kod muškaraca? U mužine rubaha i пояс, это кушак мужской, мужские сапоги, брюки. Что о истории можем да сазнамо это управо из ових ношни? Что нам рассказывается эти костюмы, эти цвета? Наши костюмы сделаны на основе такой народного промысла. Народного промысла, которое известно в России как хохломская роспись. Угу. Ею расписывали игрушки, разные изделия, черный, белый, красный цвет. Njihova narodna nošnja, kao što vidite, sastoji se iz nekoliko boja. To su žuta, crvena i crna najčešće. I to su upravo boje koje mi vidimo na njihovim suvenirima, na matrioškama i sve. Zbog toga je takva i njihova nošnja. A i na babuškama? Da, to je to. Ste nam doneli koju babušku? Nisu. Šta ćemo večeras moći da vidimo? Što mi možemo vidjeti večerom? U nas bude nova programa. Не такая, какая была вчера, и мы будем вас удивлять. Вчера все будет новый программ, не као синоц, и изненадитимо вас. Я дочекамо, да видимо. Первый путь ста у Пироту, дали ста первый путь у Србии, как вам се допадет? Вы первый раз в Пироте и в Сербии, вам понравится? Да, мы первый раз в Сербии, и нам очень нравится. У вас очень добродушный народ,
гостеприимства, и я надеюсь, что мы еще не один раз у вас побываем. Да, первый путь у Србии и у Пироту, međutim, veoma su zadovoljni ljudima, kako su ih svi prihvatili i rado bi došli ponovo. I mi se nadamo da će nam ponovo biti gosti i uživat ćemo i večera sve do petka na što na omladinskom stadionu, što gledajući vas dok defilujete gradom. Hvala vam mnogo što ste bili moj gost. Hvala vama. Zbog održavanja puta ka Babušnici na deonici Blato-Kruška i na deonici od Sadikovog bunara do sela Donji Striževac, saobraćaj se do 15. avgusta obustavlja od 9 do 12 i od 13 do 16 časova. To je nedavno saopšteno iz preduzeća za puteve Niš Trejs. Prema podacima koje smo dobili od ljudi koji putuju ka Babušnici, dešava se da je ceo put zatvoren i duže od predviđenog vremena koje je navedeno u obaveštenju, bez informacije o produžetku vremena radova, što je bio slučaj i danas. Pokušat ćemo da dobijemo informaciju od izvođača radova zašto se dešava da put bude zatvoren i saobraćaj obustavljen i duže nego što je to prvobitno predviđeno. Turističkoj organizaciji Pirota odobren je projekat na konkursu Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija za saobraćajno turističku signalizaciju područja Parka prirode Stara planina. Ugovor je potpisan 26. jula. Postavljanjem ove signalizacije biće olakšan obilazak ovog područja posetiocima, ali i lokalnom stanovništvu. Projekat saobraćajno-turističke signalizacije Parka prirode Stara planina vredan je 3 miliona dinara. Prema rečima direktora turističke organizacije Pirota Bratislava Zlatkova, grad Pirot i turistička organizacija izdvojit će još 500 hiljada dinara za obeležavanje ovog područja. Projekat koji smo izradili 2013. godine i gotovo tada svake godine konkurisali kod Ministarstva turizma, evo ove godine smo dobili sredstva. Za realizaciju projekta nam je odobreno 5 meseci. Ja bih voleo i trudimo se naravno da se do kraja avgusta završi kompletna dokumentacija, raspiše tender, izabere izvođač radova i do kraja godine završimo signalizaciju. Smatram da je jako važan i bitan projekat nama svakako, jer smo destinacija u razvoju i da ćemo to i deo tih elemenata za odabir kategorije turističkog mesta ispuniti uz ostalu infrastrukturu. Znakovima će biti obeležene reke, crkve, manastiri, prilazi selima, kategorisana seoska domaćinstva, planinski vrhovi i vidikovci. Pre svega ta sva tri ulaza na području Parka prirode Stara planina, sa leve strane deo i potez od Pirota do Temske, odnosno do Kalni i Jabučkog ravnište i sa desne strane taj krak do kraja Toplog dola, do vodopada, drugi ili središnji ulaz preko planinarskog doma Rsoci Visočka Ržana, pa se odvaja krak do Slavinje i sela Rosomač i ovde preko Vrela do Dojkinaca, Brloga i Dojkinaca i Lovice, odnosno do kraja Široke Luke, lovnog rezervata Široke Luke. I treći ulaz je ulaz Pirozavojsko jezero do Brane i deo koji se odnosi na signalizaciju i obeležavanje do kraja sela Gostuša i sela Pakraštica, negde između 220 i 250 saobraćajno-turističkih znakova po pravilniku. Turistička organizacija Pirota konkurisat će kod Saveta za regionalnu saradnju i za obeležavanje putokaza od Pirota ka Parku prirode Stara planina i rezervatu Jerma. Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture sprovodi javni uvid u nacrt plana područja posebne namene specijalnog rezervata prirode Jerma i u izveštaju o strateškoj proceni uticaja prostornog plana ovog rezervata na životnu sredinu. Građani mogu svakog radnog dana u uslužnom centru Gradske uprave Kancelariji 53 do 17. avgusta obaviti uvid u nacrt prostornog plana. Fizička i pravna lica primedbe na nacrt prostornog plana i izveštaj o strateškoj proceni uticaja mogu dostaviti u pisanoj formi Gradskoj upravi tokom trajanja javnog uvida, zaključno sa 17. avgustom. Primedbe je moguće dostaviti i direktno Ministarstvu građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, sektoru za prostorno planiranje i urbanizam, na adresu Nemanjina 22 do 26 11.000 Beograd. A poljoprivredni proizvođači tokom leta i jeseni pripremaju zalihe hrane za preživare, odnosno pripremaju postupak konzerviranja stočne hrane kako bi obezbedili stabilnu proizvodnju mleka i mesa
uz minimalne troškove. O silaži je gostujući u jutarnjem programu naše televizije govorio savjetodavac Poljoprivredne stručne savjetodavne službe Pirot Zoran Nikolić. U nameri da ostvare ekonomičnu proizvodnju mleka i mesa, stočari pripremaju silažu. Optimalno vreme za žetvu silažnog kukuruza je kada je zrno u fazi voštane zrelosti, to jest onda kada je unutrašnjost zrna poput testa, tada sadržaj skroba ima maksimalnu koncentraciju. Zoran Nikolić, savjetodavac za stočarstvo u Poljoprivrednoj savjetodavnoj stručnoj službi Pirot, objasnio je u našem jutarnjem programu kako poljoprivredni proizvođači mogu da provere da li je kukuruz zreo za silažu. Kada je faza voštane zrelosti, na dodir noktom treba da ostaje trag u zrnu kukuruza. Ovde očigledno to nije slučaj. Znači ovde je na pritisak još izlazi mleko iz... Znači ovaj klip je u fazi mlečne zrelosti, u fazi nalivanja još zrna, tako da znači ovo još uvijek nije spremno za silažu. Još jedna praktično mera, da, baš tako, ja ću pokušati da polomim ovaj klip ovako, jeste takozvana bela linija. Kada zrno kukuruza počinje da sazreva i da menja i boju i čvrstinu, počinje to da radi od periferije, od spolja prema oklasku, prema centru zrna. Žuta boja otprilike se pomera, znači od spolja prema unutra, linija koja razdvaja ovaj beli deo zrna i žuti je takozvana bela linija koju mi pominjemo ovako u teoriji. Kukuruz je pogodan za siliranje kada je ta bela linija ili na polovini zrna ili na jednoj trećini od oklaska, od centra zrna. Nikolić kaže da poljoprivredni proizvođači u Pirotu koji se ozbiljno bave stočarstvom primenjuju postupak konzerviranja stočne hrane. Imali smo problema dok smo ubedili na neki način proizvođače da krenu u postupak pripreme silaže, trajalo je to nekoliko godina, da kažem, ubeđivanje. Projekat Reka mleka nam je dosta pomogao zato što oni finansijski malo pomogli proizvođače da malo i mašinama i tako dalje, pa su ih nekako uvukli u tu priču. I sada je silaža nešto što je uobičajeno na svim gazdinstvima koje se ozbiljno bave stočarskom proizvodnjom, mislim pre svega na proizvodnju mleka. Normalno prave i oni koji čuvaju ovce. Znači, po nekoj slobodnoj proceni mislim da preko 90% gazdinstava koja imaju uslovi i koja treba da rade silažu, prave silažu i koriste u ishrani svojih životinja. Silaža cele biljke kukuruza, mada može da se spreme i od lucerke, može i od mešavina trava, ali kažem da dominira, uglavnom je zastupljena silaža cele biljke kukuruza. Prema procenama stručnjaka, očekuje se dobar rod kukuruza. Presek ponude i potražnje poslova u prvoj polovini godine putem platforme za pronalaženje niže kvalifikovanih radnih mesta Poslonaut pokazuje da nema značajnih promjena u odnosu na 2017. godinu. Beleži se deficit zainteresovanih kandidata u oblastima nega lepote, priprema hrane, kuhinsko osoblje, građevina, dok je najveće interesovanje za poslove konobarisanja, promocija, ali i poslove čišćenja, navodi se u saopštenju platforme Poslonaut. U toku je Nišvil festival, a u sklopu programa Prijatelji Šabanu na River Stage-u u Nišu večeras nastupaju romski bend Kal, trubački orkestar Žarka Stamenkovića, gradski duvački orkestar iz Salt Dala u Norveškoj, Rognan Horn Orkestra i duo Moderato. Evo kako je bilo sinoć na River Stage-u Nišvila. U sklopu programa Prijatelji Šabanu 10 godina kasnije, sinoć su na amfiteatru na Keju nastupili muzičari iz Rumunije, Emit Regoj Orkestra, sastav Spiritus Movens i Vladan Vučković Paja i Nino Ademović Orkestra. Program se nastavlja i večeras nastupima romskog benda Kal, trubačkog orkestra Žarka Stamenkovića, gradskog duvačkog orkestra iz Salt Dala u Norveškoj, Rognan Horn Orkestra i duo Moderato. Šta sad da kažem o Šabanu? Znači, nema koga ta muzika nije dotakla. Ne, ja mislim da ne postoji muzičar koji nije njegovu muziku svario i koji nije se zabrinuo, koji se nije zaprepastio, koji se nije oduševio. Ja znam njegov i taj prvi album kad se pojavio, veliki Đelem Đelem, pošto ima malo veću kilometražu u odnosu na Mimu što se toga tiče, muzika Šabana Varamovića je obojila moj život. Iako direktno ne pripadam toj vrsti muzike, ali prosto ta muzika ulazi na sve strane, na sve pore i nijedan muzičar na Balkanu, ja mislim i diljem ovog prostora, ne može da prenebregne Šabana Varamovića i to je zaista, zaista nešto što je fenomen. Od četvrtka 9. avgusta ljubitelji jazz, soul, funk muzike mogu da uživaju u nastupima DJ-eva na Midnight Jazz Dance Stage-u, koji se nalazi na platou kod ateljeja u Tvrđavi. Zaslužno je da se kaže da ima dosta niše i da je jedan od ciljeva festivala
ispromovisati ne samo ljudi iz Niša, nego i ljudi iz Srbije koji se bave tom vrstom muzike, a možda nemaju gde da je promovišu, a zaslužili su da budu deo ovog festivala, tako da osim ljudi koji su do sada radili, imamo tu Soul Fitness iz Niša, imamo naravno Kristijan Šuma Disco Klačar, naš gost iz Kragujevca, naravno tu su rezidenti, rekao bih, tu su DJ Ceka, tu su Master Flow i DJ Loptica. Do kraja festivala na Midnight Jazz Dance Stage-u nastupit će brojni DJ-evi kako iz zemlje, tako i inostranstva. Program počinje u ponoć, a završava se u ranim jutarnjim satima. A u Pirotu je u toku i mini letnji sajam knjiga tradicionalni koji traje do 15. avgusta. Novogodišnjem mini letnjem sajmu knjiga učestvuju tri izdavača. U ponudi su knjige po sajamskim cenama. Sajam se ove godine održava u holu Doma vojske. Otvoren je svakog dana od 10 do 13 i od 17 do 21 sat. A u Beloj Palanci ovog vikenda 13. po redu manifestacija Dani Banice. Dakle, od 10. do 12. avgusta u parku Vrelo. Manifestacija je takmičarskog karaktera. Takmičenje u pripremi najbolje banice u četiri kategorije je u subotu 11. avgusta, svečano otvaranje manifestacije dan ranije u petak 10. avgusta. Promoter manifestacije je i ove godine Nenad Gladić Lepi Brka. U parku Vrelo u petak posle svečanog otvaranja je koncert Dragice Radosavljević Cakane, 11. avgusta u 18. sati je koncert Nede Ukraden, a od 21. sat u centru grada je koncert Ane Bekute. Dejan Petrović i Big Band održat će koncert sutradan u nedelju u 21. sat u centru grada posle svečane dodele nagrada. Stotinak vezenih rukotvorina, takozvanih kuvarica, prikazano je u kući starih zanata u Nišu prvog dana etnomanifestacije Pantelejski sabor. Ima ih iz čitave Srbije, a žiri će proglasiti najbolje. Etnosajam je tradicionalna manifestacija koja se u okviru proslave slave gradske opštine Pantelej održava svake godine. Sledi prilog televizije Zona Plus iz Niša. Kuvarice, manje zbori da ti ručak ne zagori. Ovo je samo jedna od poruka koja je izvezena na takozvanim kuvaricama, vezenim rukotvorinama koje su prikazane u kući starog zanata u Panteleju. Ima ih stotinak, ljubavnih, šaljivih, poučnih. Nekada su krasila seoska domaćinstva, sada mogu da se vide samo na izložbama. Stigle su iz čitave zemlje, a koja će biti najbolja, presudit će žiri. Cilj je očuvanje tradicije i zanata kojima su se nekada bavili naši preci. Da jedan takav komad koji se nekada mnogo koristio po našim domaćinstvima, dozidnica, ili da budemo za neke, možda im je prihvatljivije, kuvarica, prikažemo kako se šta vezlo, zašto se koristilo i gde se primenjivalo, koja je funkcija te doze. Etnomanifestacija Pantelejski sabor, u sklopu koga su i prikazane kuvarice, organizuje se svake godine u sklopu obeležavanja slave gradske opštine Pantelej. Mi smo ovde danas da zabeležimo ovakvu jednu manifestaciju, da podržimo da se ovi stare rukotvorine i stari zanati ne zaborave i da oni budu stalno prisutni tamo gde je potrebno, a svakako je potrebno na Pantelejskom vašaru koji se održava danas, sutra i nakon sutra, i bit će i ovi stari zanati prisutni na tom sajmu. Baš na dan Svetog Pantelemona, 9. avgusta, u kući starog zanata, tokom čitavog dana će biti prikazano narodno stvaralaštvo ovog kraja i zanatski proizvodi koji će zainteresovane Nišlije moći i da pazare. U galeriji Čedomir Krstić u toku je izložba radova vajara iz kineske oblasti Makao. Naredna izložba u galeriji biće otvorena 14. avgusta u 19. sati. U pitanju izložba Nemoguće bekstvo Jovana Spasića, umetnika iz Vlasotinca. Reč je o izložbi njegovih slika. Imao je do sada nekoliko samostalnih i učestvovao na kolektivnim izložbama. Najavom ove izložbe završavamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.